Misliš da je to mislila? Normalno. Moram, zato sam ispovraćen. Ja? Piti mog Škodea. Budala. A ti? Ja? Molim. Ljubili ste se sinoć, a? Dakle vam, bre, to. Ja čulam. Ljubila mene budala isto. Ko? Nisam. Terza. Ma ne Terza, on i Jovana. Ma gde smo se ljubili? Pa izaći s njim, gde smo sad spavaju zajedno. Da, spavamo zajedno, tako što je bilo. Aj, lako noć, ukrenu se drugu stranu i spavamo. Nisi na drugu stranu, gledala se. Lako noć. Znaš šta, ne. Znaš šta, evo lažem. Poljubac je bio tako što me ona cmoknula u lopatic. To su koteške forice, Morazaro. A dole za Ručiću, razumeš. Ništa ne priznaje ma kako se desilo. Ko? Znaš, kako gledaš klip, ko? Pa, i ovo vama liči da smo zibujem. Ne, ja ne znam čemu vidim. Gramota. Ne, nismo jema. Što ne bi rekao, vrate, pa i sve klinac jema. Pa naravno. Pa rekao bi da jesmo. Ne mogu, gledam u nju, prolazi mi ono što sam ti pričao. Ne mogu. To je to. Sve je to super. Da sam sam, pa vidi, zvrno bi je pičku ko šubaru. Ovako, je naš. Što bi rekli, nije mi hitno. Bukvalno, baš mi nije hitno. Znaš koliko mi nije hitno, druže, vidim. Nisam ga ni jednom bacio od kad sam došao, niti imam potrebu. Stvarno? Jedno mi je bilo na klupici kad sam razmišljao o toj devojci napolju. I bilo kao, ajde odem, rekao, ma bre, nemam sna, ne mogu. To je isto i kao ono kao, cimam ribu neko. Ma ne mogu. Ma nemam snage. Ne zanima. Baš sam ono lagan. Mogu da ostajem do kraja.